Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji je jako zanimljiv i jako potresan. Naime, desio se 24.5.2017. godine u Puli. Jedna majka je ušla u policijsku stanicu Pula i prijavila je nestanak svoga deteta. Rekla je da sin ima 3 godine, da je obučen u plavu bluzicu, da ima donji deo trenerke i cipelice, da ima plavu kosicu i da je onako vrlo živahno dete. Rekla je takođe i ime deteta. Dete se zvalo Denis Pašić. A ko je u stvari bio Denis Pašić? Denis Pašić je rođen 2014. godine u Bihaću. Od oca Rešida Pašića i od majke Kijare Pašić, rođene Rojnić. Samo to odrastanje malog Denisa Pašića u Bosni je jedna vrlo tužna, potresna i misteriozna priča. Nema ništa srećnije za jedan par nego kada dobije dete. Ali rođenje ovog deteta malte ne kao da je obeležilo njegovu sudbinu i tragičan život od prvog trenutka kad je udahnulo vazduh i kada je to jadno biće pustilo svoj prvi plač. Plač deteta je nešto najsrećnije što može da čuje jedna majka i što može da zamisli uopšte ljudski mozak. To je zapravo u stvari suština našeg bivstvovanja i života na ovoj planeti. Posle Denisovog rođenja, njegovi roditelji su ga odneli u rodnu kuću njegovog oca Rešida Pašića u selu Elezovići kod Velike Kladuše u Bosni i Hercegovini. I ovaj dečko je od rođenja, kao i njegov otac, postao rođenjem državljanin Bosne i Hercegovine. I sada, naravno, on je na toj nekoj čuki gde je bila kuća njegovog oca Rašida odrastao sa majkom Kijarom Pašić. A ko je zapravo bila njegova majka Kijara Pašić? Kijara Pašić je rođena 1985. godine u Puli, u jednoj starosedelačkoj porodici Rojnić. Rojnići su stara pulska porodica. Oni su u Puli i okolini onako važili za časne i poštene ljude. Važili su, a važe i dan danas. Kijara je odrastala u ovoj porodici sa roditeljima. Posebno je o njoj vodila računa majka Rita i kako sama majka Rita Rojnić kaže, od najranijeg detinjstva imala je problem sa Kijarom. Zato što je Kijara bila patološki lažov. Ona je toliko volela da laže da je to prosto bilo nenormalno. To je izjava njene majke. I u tom samom njenom odrastanju, znači predškolska ustanova, kasnije osnovna škola, Kijara je bila puna nekih dogodovština, izmišljenih priča i stalno je zbunjivala svoju majku Ritu. Tako da ona prosto nije znala šta se zapravo dešava, a šta je zapravo laž koju je izmislila njena ćerka u sekundi, samo da bi se nešto dešavalo. Naravno, Kijara je imala i brata, a i polusestru. U tom svom odrastanju ona je vrlo rano počela da bude problematična i po izjavi njene mame, Kijara je od najranije mladosti bila jako problematična. Vrlo je mlada počela da ima seksualne odnose sa muškarcima. To su najverovatnije bili ti klinci iz škole ili možda iz neke srednje škole koja je tu bila u blizini, ali po izjavi njene mame znala je nekada da ode po nekoliko dana da ne bude kući. Najverovatnije se motala sa društvom oko one napuštene kasarne na poluostrvu Katarina, gde je ona provodila te neke svoje za nju srećne dane njenog detinjstva i
gde je najverovatnije konzumirala i neke nedozvoljene supstance, ali ova devojčica je bila sve samo ne curica za primjer. To druženje, znači sa problematičnim dečacima iz Pule, je najverovatnije bilo prošireno i na druženje sa onom decom koja su boravila u domu za nezbrinutu decu na Montezaru. I pretpostavljam da je ona od najranijeg detinjstva sklapala prijateljstvo sa tim devojčicama i tim dečacima iz tog doma i nekako se i emotivno vezala, znači i za taj dom, a i za tu decu. Jer uvek je kasnije kroz život imala nekog prijatelja ili prijateljicu koji je bio štićenik ili bivši štićenik ovog doma sa Montezara. Kjara je sa 17 godina zatrudnela i ona je tu trudnoću iznela pod nekom prvo skrivenom tajnom da se ne vidi da je trudna. To je naravno krila je i od majke. Sve češće je bežala od kuće, bila je kod tih svojih nekih drugarica, drugova. Zapravo ja nisam ni siguran da je Kjara znala uopšte ko je otac njenog deteta. I sada da li jeste ili nije, ona je na svet donela jednu devojčicu sa nepunih 18 godina, kako njena mama Rita kaže, moja Kjara je rodila kao maloletnica. I pošto je Kjara imala jedan ozbiljniji psihički problem, još od najranijeg djetinjstva, a to je bipolarni poremećaj, Centar za socijalni rad njoj nije dao starateljstvo, a na kraju krajeva i kako bi joj dao starateljstvo kada je rodila kao maloletna osoba i pritom još nije zaposlena. Mislim, totalno ludilo. Starateljstvo nad detetom je dobila baka, to je Kjarina majka Rita, i ona se brinula o svojoj unučici kao prava baka i na tome svaka joj čast. Naravno, Kjara nešto nije mnogo patila za tim sada što ona nema starateljstvo nad detetom, to je nešto baš nije puno onako interesovalo, ona je živela mangupski život, postala je punoletna, dobila je ličnu kartu, pasoš, navodno je pričala da radi u nekim kafićima, te u ovom gradu, te u onom, te u Puli u nekoj pizzeriji, te ovamo, te onamo, nigde ona nije radila. Ona je imala svoju ekipu tih drugarica i bavile su se svačim nečim, ali radile nisu. To što su radile, ja ne bi savjetovao ni jednoj devojčici niti curi da radi. I kako je sada vreme prolazilo, društvene mreže postaju sve popularnije i postaju sastavni deo našeg života, takođe i Kjarinog života, a i njenih drugarica. I sada one počinju da prave te neke svoje grupe, zatim počinju da objavljuju svoje te fotografije, selfije, čuda, svašta nešto. Facebook je znači već uveliko postao sastavni deo naših života i ona je faktički Facebook koristila kao livadu za hvatanje ovčica za šišanje, kako je ona to obično volela da kaže. Zapravo, ona je tu hvatala muškarce za seksualne odnose, jer, pošto je sada već punoletna, slobodno mogu reći, Kjara je počela da se bavi prostitucijom. I tako je i bila registrovana u policijskim arhivama grada Pule. Da je sklona bavljenju prostitucijom i korišćenju nekih nedozvoljenih supstanci. Sada moram da napomenem i da se vratim na onu njenu problematiku iz najranijeg detinjstva, a to je bipolarni poremećaj. Bipolarni poremećaj je zapravo agonija ne samo za onog koga ima, nego za čitavu porodicu sa kojom ta osoba živi. Zato što bipolarni poremećaj je u stvari poremećaj same ličnosti. I recimo nedelju dana vi ste euforično srećni,
puni ste adrenalina, volite život, sve vam je lepo, zamišljate kako ćete otići sa društvom na neko ostrvo da biste se tamo kupali ili da odete na neki novogodišnji vašar da biste se vozili na onoj balerini ili u Luna parku sa momcima. Znači, sve najlepše razmišljate o životu. Odlazak u kino, odlazak na neki koncert i tome slično. Međutim, kada prođe tih 7 dana, ako ne uzimate redovno psihostabilizatore, koji vam je lekar prepisao, dolazi do nagle promene raspoloženja i sada padate u totalnu depresiju. Malte neko da ste upali u bunar. I počinjete da razmišljate o raznim stvarima, pa čak i o suicidu. I ne do Bog da takva osoba nije pod nadzorom lekara i struke, jer takva osoba mora da koristi stabilizatore raspoloženja i antidepresive. U protivnom, može da naudi i sebi, a možda i nekom od članova porodice ili sasvim slučajnom prolazniku. Sada, zašto porodica Rojnić nije vodila takav nadzor i računa o Kjari? Ja to ne mogu sa sigurnošću da sada govorim, jer radi se o jednoj jako izuzetnoj i uglednoj familiji i ja ne verujem da oni nisu imali dovoljno sredstava da leče svoje dete. Izgovori su bili ti kao ona beži od kuće, ona neće da ide kod lekara. Pa svako ko ima bipolarni poremećaj u ranoj mladosti, on to ne želi da prizna. On govori kako je on super, kako je on najpametniji i kako je on zapravo zdrav. I tako je to sve išlo i dalje nekim svojim suludim, turbulentnim tokom. Kjara je radila svašta nešto, samo ništa ono dobro što bi trebalo nekome da služi za ugled. Pogotovo ne mladim devojkama. I došla je ta 2011. godina, Kjara je rešila da ode navodno kod lekara, bar to je izjava njene porodice, i lekari su rekli da ona mora ozbiljnije sada da se posveti svom lečenju. I opet sada porodica kaže Kjara je pobegla od kuće. A gde je to Kjara pobegla? Kjara je otišla za Bosnu i to za grad Velika Kladuša. Otišla je kod jednog mladića koga je upoznala preko Facebooka. Znali su se dopisuju se, on piše ja imam 1,90 m, ja sam plav, ja mogu pesnicom da razbijem ciglu, glavom mogu da razbijem fosnu, devojkama mogu da pružim takvo zadovoljstvo jer sam ko od granita, mislim, ja sam Superman. Dobrodošla u Veliku Kladušu, ovde je tako dobra klima, bit ćeš oduševljena. I Kjara je sela na voz, odnosno na autobus i otišla za Veliku Kladušu. Po dolasku u Cazinsku krajinu, zapravo u Veliku Kladušu, ona je i srela tog mladića, kome ja sada i neću da spominjem ime, jer on toliko nije ni bitan za ovu priču. I ona je sa njim provela nekih 6-7 meseci u nekoj turbulentnoj i nasilnoj vezi. Jer po Kjarinoj priči, on ju je tukao svakog dana. Sad, zašto je Kjara to sve trpela, zašto to nije prijavila policiji, kao svaka normalna devojka, ja to sada ne mogu sa sigurnošću da je ni osudim, jer kao što sam rekao, devojka ima bipolarni poremećaj. Pobegla je zapravo od psihijatrije i sada ne mogu da kažem zašto se nije normalno ponela. Možda je u jednom trenutku ona te batine doživela maltene kao terapija u svom mozgu. Ne mogu da verujem da je 6 meseci ona trpela batine. I dok je jednom tako premlaćena sedela u jednom kafeu i ispijala pivo, što njoj ništa strano nije bilo, ona je mogla da popije toliko piva, maltene više nego ona i seoski rabadžija. I dok je bila u 6. 7. pivu, naišao je
i jedan dečko koji je onako bio sav onako znojav, krupan, ušao i rekao je ajde Bolan, donesi ovde gajbu piva da moji jarani i ja popijemo, evo sad smo stigli iz šume, išli smo da sečemo neke balvane. A taj čovek se zvao Rešid Pašić. Te 2011. godine, to je bio momak od 35 godina, znači ono u punoj snazi, pucao je znači od mišića, zato što je bio zapravo drvosečar. I onda je on video onako u ćošku malo pripitu devojku koja je izgledala malo drugačije nego ove devojke iz Velike Kladuše, jer devojke iz Velike Kladuše su uglavnom plave, mislim, onako imaju drugačiji ten i sve to. Ova je izgledala baš onako mediteranski tip, crna kovrđava kosa, sedela je u ćošku, cepala pivo, znači ono kao pravi drvoseča, i on je rekao idem ja sa ovom curom da popijem pivo. Mala, jesi li za jednu pivu? Ma jesam, sedi, i tako dalje. Imam baš razloga da se napijem danas. A što, šta ti je bilo? Pa evo dobila sam batine, mislim, kao i svakog dana, malte ne sukcesivno kao terapiju, malte ne u određeno vreme me tuče partner, pa s kim si, pa sa tim i tim, rekao sam da neću da mu spominjem ime. I Rešid je rekao, pa zašto ga Bona trpiš, ajde sa mnom, idemo kod mene kući, živećeš sa mnom i ja te neću taći, ja obožavam devojke sa Jadrana, čuvat ću te kao malo vode na dlanu i pružit ću ti sve uslove za život, ja radim Bona po ceo dan, imam posla i imam dovoljno para da te izdržavam. Rečeno, učinjeno. Kjara je prihvatila ovo instant brzo udvaranje i rešila je da se preseli u kuću Rešida Pašića. I sada za mnoge možda je ovo čudno kako je Rešid ovako nastupio ono na prvu, ali za mnoge koji ne znaju, Bosanci su upravo tako direktni prema ženama kada vide neku koja im se dopada, priđu i kažu mala, jesi ljubila do sada, jesi, jesi, ali Bosanca nisi i znate kako već ide ona pesma. I brzo oni to završe, na njihovu sreću i korist. I u ovom slučaju Rešid je upravo bio taj veseli Bosanac koji je osvojio srce ove puljanke i ona je bila presrećna. Cvrkutala je u prirodi oko njegove kuće, zato što tamo nije bilo ni interneta, nije bilo ni struje, znači nema ni televizora. Živeli su tako srećni, ne znam samo šta su sve od hrane konzumirali da bi imali te srećne vizije, jer generalno od krompira ne možete biti baš toliko srećni na tako dugi period pod uslovom da niste rođeni u toj kući i da živite od rođenja. Ali ako ste došli iz jedne turističke metropole kakva je Pula i sada ste odjednom srećni u nekoj bosanskoj tamo Čuki i Guduri, to baš meni i nije normalno. Jedino ako stvarno taj bipolarni poremećaj ličnosti nije uzeo toliko maha da je mozak okrenuo totalno naopačke, ili da se stimulacija tom istom mozgu dodaje nekim nedozvoljenim supstancama. Jer generalno ja malo i poznajem ljude iz tog kraja, oni su doduše dobri, časni i vredni ljudi, to mora da se prizna. Ali ima i grupacije onih ljudi koji rade za neke prekogranične švercere i biznismene, koji su ocrnjeni i nalaze se malte ne na listama svih balkanskih policija. Jer ako ne znate recimo ko je MB iz starog sela Topusko, a to je odmah preko grane u odnosu znači na Rašidovo selo i gde živi, onda niste pripadnik službe bezbednosti i ne treba da radite u policiji, a pogotovo ne u pograničnoj policiji. Jer ja garantujem, znači da sva policija koja radi na obezbeđenju
bosanske granice mora da zna ko je MB. Jer on radi i organizuje prebacivanje svih migranata iz Bosne za Hrvatsku, zatim prebacivanje raznoraznih drugih ukradenih stvari, da li sa ove ili one strane granice. Radi se tu i o švercu nekog gvožđa. Takođe se radi i o prebacivanju nekih nedozvoljenih supstanci, kakva je recimo trava. I MB iz Starog Sela Topusko obavlja sve te radnje sa ekipama iz Bosne, odnosno sa Bosancima koji žive s one strane reke Gline. I ja sada ne mogu sa sigurnošću da tvrdim da je možda Rešid Pašić pripadao nekoj od ovih ekipa čiji je selektor MB. Ali, po izjavi njegove bivše tašte, on je više puta odgovarao za narkotike. Da budem iskren, ja sam sretao drvoseče i drvoseče. Po raznoraznim planinama oni znaju biti veseli, uglavnom su iz Bosne, vole da popiju i to kako oni kažu, volimo da popijemo radžu, misleći na šljivovicu. Ponekad piju i pivo, jer pivo ne smatraju alkoholom, ali kad hoće da se, znači, onako razvesele i opuste, piju rakiju. Ali da se drogiraju i da seku drva, to vidio nisam. Znači, jedino možda te mlađe ekipe drvoseča su počele da rade za tako te poznate ekipe krijumčara, prebacivanje nedozvoljenih supstanci, odnosno da budu korišćeni kao mule. Jer možda neke od tih supstanci stavljaju u neke trupce pa ih prebacuju preko granice, jer moram priznati da svi znamo da i šverc drva ne može da se radi preko granice. Sada to kako oni idu pa tamo po napuštenim imanjima seku šumu po Hrvatskoj, pa prenose za Bosnu i prodaju nakupcima, a da ih policija nikad ne uhvati, to je prosto neverovatna priča, ali u Interpolovoj evidenciji oni se vode kao radnici zvani duhovi, jer duha ne možete da vidite. Čak i da znate da je on tu negde, vi ga ne vidite. Oni su upravo to, oni su drvoseče zvani duhovi. Da li je Rešid Pašić pripadao toj ekipi duhova, ja ne znam. Ali sigurno znam da MB iz Starog Sela Topusko voli da krade i čamce ljudima, pa su počeli da ga zovu i čamdžija. I čak kažu za njega da je on u rangu onog čuvenog čamdžije sa reke Styx. Samo što je ovo čamdžija sa reke Glina. Jer on nikada nije pred zakonom odgovarao. Da li ga sada voli i hrvatska i bosanska policija, pa neće da ga diraju, ili neće iz razloga da ne bi kvarili neke svoje njihove kombinacije, ja u to ne ulazim. Ali možete da uhvatite Pabla Escobara, možete da uhvatite najvećeg dona nad donovima koji se krije po nekim brdima Sicilije, ali MB iz Starog Sela Topusko nećete nikada. Jer džaba ga hvatate, sud će da ga oslobodi. On je nedodirljivi. Sada, da li je Kjara bila fascinirana ovim maltene odmetničkim pričama ili ko zna čime, ja prosto ne znam šta je nju moglo da fascinira, da ona godinama živi u tom bespuću, gdje je sumnjiva minska situacija i pored svega toga živite, znači, bez struje, bez vode, imate doduše zdrav vazduh, ali mislim sve ostalo da ne pričam. Konkretno se, znači, ovde radi o životu porodice Rešida Pašića, jer ja ne pričam sada za članove njegove braće, kako žive i tako dalje. Njih, znači, ne spominjem. Rešid, kako sam kaže, on je od detinjstva navikao na siromaštvo, na jad i na bedu. Jer on je rođen u porodici koja je imala 10 dece.
10 braće i sestara. I sve ih je on voleo. Vole i oni njega. Ali sada je on oženio Kjaru i Kjara ga voli više nego sva braća i sestre. Ona ga toliko voli da po izjavi nekih Rašidovih prijatelja, ona javno počinje da ga proziva da mora više da rade na tome da dobiju dete. Čak mu je par puta rekla onako na tim teferićima kada se okupi veći broj ljudi, malte ne javno, ti mene ne voliš jer da me voliš, radili bi na tome malo više da imamo dece. I naravno oni su počeli ozbiljnije da rade po tom pitanju i 2014. godine, negde krajem aprila, rađa im se sin Denis. On je rođen u Bihaću, prosto Rešid je pucao od sreće. I ne samo da je pucao od sreće, nego je to proslavio i pucanjem u vazduh iz vatrenog oružja, jer Rešid je zapravo ratni veteran. On je od svoje 16. godine bio dobrovoljac u nekim paravojnim specijalnim policijskim jedinicama. I to je važio za vrlo hrabrog borca. To govore svi oni koji su ga znali iz tog perioda. Šta je tačno Rešid Pašić radio po ratištima i frontovima Bosanske Krajine, ja to sada ne znam i neću se baviti tematikom njegovog junaštva. Ali da je znao gde su postavljene mine i kako da ih izbegava, znao je. Jer nikada, Bogu hvala, nije mu se desilo ništa, a po pričama nekih njegovih poznanika važio je i za čoveka koji je mogao da prevede, kaže, čitavu četu ljudi na onu stranu granice i da im se ništa ne desi. Šta oni tačno podrazumevaju pod ovim? Da li on prevodi migrante, recimo iz Sirije ili koga sve već? Ja to sada sa sigurnošću ne znam, ali sam ubeđen da to zna granična policija Federacije Bosne i Hercegovine, a bogami i Republike Hrvatske. Zato što je ova teritorija gde živi Rešid poznata po tome kao najprometnija maršruta za prelaz migranata iz Bosne u Hrvatsku. I da li je Rešid jedna od karika tog lanca koji bezbednosno prenosi iste tamo preko reke Gline, o tom potom. To će se saznati i o tome će najverovatnije pisati neka štampa i crna hronika možda u budućnosti. Za sada, zašto je on bitan? Oni koji ga znaju govore da je on samo bio u zatvoru zato što se bavio krađom šume, zapravo bio je šumokradica, i zato što je pretukao svog komšiju. A zašto je zapravo on pretukao svog komšiju Safeta? Saju je on prebio zato što je jednom došao neočekivano, iznenada iz tih nekih gudura gde je radio šumske poslove i zatekao je svog komšiju Safeta u krevetu sa njegovom voljenom Kjarom. Šta su tačno oni radili u krevetu zajedno, da li su odmarali ili meditirali, ja to sada ne bih mogao sa sigurnošću da tvrdim. I kada ih je Rešid zatekao u toj meditaciji, koju je naravno burno prekinuo, tako što je pretukao i svog komšiju Safeta, a bogami i voljenu suprugu Kjaru, naravno Safet je istrčao iz kuće i pobegao. Rešid je nastavio da se svađa sa Kjarom i u tom trenutku, dok je Kjara onako gola trčala po kući i vrištala na njega, čuo je plač deteta koji je dopirao iz špajza. Rešid je otvorio vrata špajza i tamo se nalazio mali Denis. Uzeo je sina u naručje i izašao napolje. Tek kada je izašao vani, primetio je da dete po telu ima dosta tragova ugriza. Rešid nije mogao da veruje. Rekao je: sine, ko te to ujeo? Dete je reklo: mama.
Onda je totalno Rešid pobesneo i opet je išamarao Kijaru. Kako i sam kaže, iz silne ljubavi prema Kijari, on je njoj ovo neverstvo oprostio. I samo njemu znanih razloga, pošto ga komšija Safet nije prijavio policiji u Velikoj Kladuši, Rešid je rešio da se sutra dan sam prijavi. I otišao je u policijsku stanicu Velika Kladuša i dao je izjavu kako je pretukao svog komšiju Safeta i pretukao je i svoju suprugu Kijaru zato što ih je zatekao u ljubavnom odnosu. I prijavio je da je njegovo dete bilo izujedano. Rekao je, ja Kijaru i ne bi toliko tukao zbog odnosa sa Safetom, ali kada sam video da je ona dete izujedala i zaključala ga u špajzu, onda sam totalno pobesneo i tada sam je išamarao. Policija je uzela izjavu i protiv Rešida Pašića podnela krivičnu prijavu za nasilje u porodici. Suđenje je trajalo samo mesec dana i zbog ovog dela, kako sam Rešid kaže, dobio je 2 godine i 8 meseci zatvora. Sada njegova tašta kaže da je zbog ovog nasilja u porodici dobio 6 meseci, a da je ostatak zbog krađe drva 3 meseca i da je dobio 2 godine zbog nekih narkotika. Tako govori njegova tašta Rita Rojnić iz Pule. Sada, ovo je jako zanimljiva priča. On i dalje nastavlja, znači, da živi sa svojom suprugom Kijarom u svom porodičnom domu i sa sinom Denisom, a odgovara i treba da ide u zatvor zbog nasilja u porodici. I to ni manje ni više nego skoro 3 godine, 2 godine i 8 meseci. Ne znam da li je Centar za socijalni rad Velika Kladuša preduzeo neke mere i proverio navode koje je Rešid Pašić rekao u policiji, a i na sudu, da je njegova supruga Kijara ujedala dete. Sada ja ne znam kako to da policija nije ispitala i Kijaru, majku, zbog nasilja nad detetom. Kako to da socijalni radnici nisu preduzeli neke konkretne mere oko ovog slučaja? Oni kažu, ova porodica je bila u radu. Ne znam samo šta je konkretno Centar za socijalni rad iz Velike Kladuše preduzeo u cilju zaštite prema maloletnom, tada 2-godišnjem dečaku Denisu Pašiću. Rešid ima presudu, čeka zatvorsku kaznu od 3 godine. To nije malo. Ostavlja u nedođiji mladu ženu sa malim detetom. Kakve se radnje preduzimaju od strane Rešida da zaštiti svog sina? Zna da je njegova žena počela da se ponaša neverno. Zna da je sklona iskitnji, bar tako on kaže. Počela je da ga vara sa ovim i sa onim. To govore i članovi njegove familije. Šta je konkretno Rešid preduzeo da zaštiti svoje dete i da mu obezbedi neku sigurnost dok je on na izdržavanju kazne? On kaže da je radeći u šumi uštedeo 2.500 eura, da je dao svojoj supruzi Kijari i da ju je zamolio da ide kod njenog dede Ive za Pulu i da tamo bude te 3 godine, a da će on po izdržavanju zatvorske kazne da dođe kod njih. Malo konfuzna i po meni suluda priča od strane jednog oca. Zašto? On je dobro znao da je njegov sin državljanin Bosne i Hercegovine, da nije državljanin Republike Hrvatske i da će njegova supruga tamo imati velikih problema oko ostvarivanja raznih prava za dete. Počev
od zdravstvenog osiguranja, zatim vrtića, školovanja i svega ostalog. Dok dete ne dobije državljanstvo Republike Hrvatske, ono je u problemu. I ti sada dete koje je državljanin Bosne šalješ u susednu državu. Ja znam da je Rešid bio u strašnom problemu, odnosno u jako lošem materijalnom stanju i situaciji finansijskoj. Ali je morao da uz pomoć suda traži da dete ode u neki dom. Možda je ovo surovo što kažem, ali i to je bolja varijanta nego da dete živi u nehumanim uslovima, jer državni domovi i u Bosni i svuda u okruženju imaju i tekako humane uslove za odgoj te dece i za njihovo pravo vaspitanje i usmeravanje. Jer on sa svojom suprugom nije radio da se njihovo dete vaspitava u pravom smislu i nisu ga dovoljno socijalno edukovali. Njihovo dete se plašilo ljudi, plašilo se dece. Njihovo dete nije znalo da se igra kao druga deca, jer nije imalo igračke. Živelo je u nehumanim uslovima. Zamislite, u kući, tamo u nekoj planini, u šumi, bez struje, bez vode. Sa majkom, koja eto tako voli da šara i da vara po planini. Ne znam samo s kim, da li sa medvedima, komšijama, lugarima ili sa švercerima, ne znam čega. Denis Pašić nije kućni ljubimac, on nije mače. Denis Pašić je bio mali čovek koji je jednog dana trebao da postane koristan član jednog društva. Denis Pašić je trebao da postane otac neke dece. On je trebao da ima vaspitanje za misiju koja ga čeka i koja se zove život. I šta se dešava dalje sa ovim nesrećnim detetom? Sud je neumoljiv. Njegovog oca šalje na izdržavanje zatvorske kazne. To je bilo pred kraj 2016. godine i u isti, znači zatvor u Bihaću, ga prate supruga Kjara i sin Denis Pašić. Odlaze do samog, znači, ulaza i kada je Rešid ulazio u zatvorski krug, Denis je počeo da plače i počeo je da viče: tata, tata, nemoj da me ostavljaš. Barem tako kaže Rešid. I on je rekao: pa mama će da te čuva, nemoj da brineš, sine. A navodno je tada mali Denis, koji je imao tada 2,5 godine, rekao: tata, ali mene mama puno tuče. To je Rešida zabrinulo, ali je on to mislio da ga ona vaspitno popravno samo onako udari po guzi, jer kako kaže Rešid, to je sasvim normalno da majke vaspitno popravno utiču na decu. I rekao je: ne brini, samo ti slušaj mamu. A onda se obratio Kjari i rekao je: molim te, čuvaj mi sina, jer proći će i ovih 3 godine koliko imam da odležim i posle ćemo biti svi zajedno, a ti po dogovoru idi za Pulu. Rečeno, učinjeno. I naravno, ja sam ubeđen da je pre ovog ulaska u zatvorski, znači, krug i pre odlaska Kjarinog i Denisovog za Pulu, Kjara to sve objasnila suprugu Rešidu, kako će ona biti kod njenog dede, kako će naći neki dobar posao, kako će malog Denisa upisati u vrtić, a kasnije u školu, i kada on bude izdržao zatvorsku kaznu i dođe kod njih, Denis će već biti veliki dečkić. Naravno, Rešid je njoj verovao. Kjara je otišla za Pulu u stan svoga dede, tačnije na adresu Akvilejski prilaz broj 2. To je jedan stančić u zgradi koji je gledao na sam park u blizini zgrade. To se inače nalazi kod Punte Šijana u Puli. To je jedan pristojni
kraj za život. I ubrzo po Kjarinom i Denisovom dolasku u Pulu, deda Ivo umire iznenada. Sada, kako je on to tako iznenada umro, to ja baš i ne znam, možda je zaista bilo suđeno da vidi svog praunuka i svoju unuku i da odmah umre, ili je tu bilo nešto sasvim drugo u pitanju, ne bih sada uopšte hteo da zalazim u taj deo priče, ali deda Ivo je umro i faktički oslobodio stan svojoj unuci. Međutim, i pored toga što je to pristojan kraj, što je nastanjen dobrim ljudima, Kjara je ostala u svom mozgu patološki lažov. Ona ne samo da nije nešto puno brinula o malom Denisu, ona nije ni tražila nikakav posao, zapravo našla je neke svoje drugarice koje, verovali ili ne, su maloletne i iz popravnog doma su, odnosno iz doma su za nezbrinutu decu. Sada, ona ne samo da ne traži posao, ona traži neko društvo za druženje koje će joj trebati za neke žurke koje planira da pravi u svom stanu. I gle čuda, te njene drugarice imaju po 14 godina i one su štićenice doma za nezbrinutu decu u Puli. To je prosto neverovatno da jedna žena koja ima dete i koja ima 32 godine odabere za svoje drugarice devojčice iz doma koje su maloletne i koje imaju 14 godina. Da ne kažem upravo onoliko godina koliko je u tom trenutku imala njena ćerka. Gde je ona te devojčice našla i gde ih je pokupila, ja to sada ne znam. To u tom trenutku valjda nisu znale ni njene prve komšije. Ali, kako su počeli svi da pričaju, Kjara postaje jako popularna u kvartu gde živi. Zašto? Zato što pravi dobre žurke. Na te žurke dolaze neke devojčice i dolaze neki muškarci. Ja mislim da su to bile neke bunga-vunga žurke. A Kjara je, moram to da napomenem, imala vrlo aktivan profil na društvenoj mreži Badu. To je društvena mreža gde se upoznaju mladići i devojke i počinju druženje. Prvo znači oni između sebe čatuju, dopisuju se, ugovaraju i sastanke, pa i viđenja. Nešto slično kao Tinder. Na kraju krajeva najverovatnije su ugovarali i te žurke. Kjara ima vrlo izazovne fotografije na ovoj društvenoj mreži. Tu je u nekim pozama, rekao bih, zavodničkim, vrlo seksi i izazovnim i rekao bih da je onako sva odisala tim seksualnim nabojem. I nigde nije spominjala da je bila udata i da ima dece iz nekih ranijih veza. Javljali su se muškarci, kako je ona sama navela, tražila je prijatelje od 21 do 35 godina, koji su otvoreni za neka nova iskustva. Takođe je isto na tim društvenim mrežama napominjala da joj treba pažnja, da je ona spremna za razgovor, da želi komunikaciju, upoznavanje, a i novu vezu. Sada, ko se sve javljao, to mogu i da pretpostavim, ali imala je neke izazovne fotografije za posebnu grupu prijatelja i, kako je sama napominjala, prednost je davala strancima. Takođe je tamo stavila da govori nekoliko stranih jezika, što ja i ne sumnjam da je znala da govori strane jezike, jer to je za devojke iz Pule sasvim normalno. I mislim da je napomenula da odlično govori nemački, italijanski i španski. A ona je za tu grupaciju imala set obnaženih fotografija koje je
ja verujem, i naplaćivala po nekoj tarifi. Ona je od ovoga pravila neki vid biznisa, neko bi rekao pa dobro, to je okej, ali da niste majka maloletnog deteta i da ne dovodite u taj stan gde živite sa njim zajedno svoje klijente. Zapravo, svi su u kvartu počeli da pričaju da se Kjara bavi prostitucijom, a mnogi su sumnjali da konzumira i narkotike. Njena majka Rita kaže da je redovno obilazila svoju ćerku, da je od kraja 2016. pa nadalje maltene svakog drugog dana bila u stanu svoje ćerke, da li je to tako ili nije, ja to ne znam, ali je govorila da je Kjara zapadala u sve veće psihičke probleme i da je njoj trebao zapravo lekar i lekarska terapija. Da li je Kjara koristila te lekarske terapije, ja to ne znam, ali po izjavi majke, ona je bila i u socijalnoj službi na nekom razgovoru. Najverovatnije, ja mislim da se to svodilo oko toga da bi ona obezbedila sebi zdravstveno osiguranje, možda i neku socijalnu pomoć ili šta već sve ide uz to, ja sada tačno i ne znam, ali mislim da apsolutno njeno dete nije bilo predmet rada socijalne službe iz Pule. Zato što je mali Denis Pašić zapravo državljanin Bosne i Hercegovine. I ja mislim da on nigdje nije ni bio evidentiran u Centru za socijalni rad u Puli. Možda ja sada i nisam upoznat sa detaljima ovog centra oko slučaja Denisa Pašića, jer oni su taj slučaj stavili pod veo tajne. I apsolutno nisu ništa hteli da komentarišu vezano za slučaj Denisa Pašića. Zašto? To samo oni znaju. Njegova baka Rita tvrdi da je Denis trebao da krene u vrtić. Da li je to privatni vrtić, državni vrtić ili to već sada kako već ide u Hrvatskoj, ja prosto i ne znam, ali s obzirom da je mali državljanin druge države, ne znam kako je to trebalo da se reši i reguliše. Ubeđen sam da se radi o nekom privatnom vrtiću. Kjara ima, znači, gomilu tih svojih nekih prijatelja koji ordiniraju, dolaze, smenjuju se po tim dogovorenim terminima, ali ima i prijatelja tu iz obližnjeg mesta Medulin i on se zove Burim Ademi, star 29 godina. Burim je, znači, bio ljubavnik Kjare Pašić. Ona je u međuvremenu, kako sama kaže, podnela zahtev za razvod i dalje traži poznanike, mladiće i prijatelje preko društvenih mreža. Burim to odobrava, u kom je on sve svojstvu bio u toj vezi i kakva je to veza bila, to samo njih dvoje je znalo u tom trenutku. Možda i 14-godišnja prijateljica Marijana, koja je štićenica, znači, doma za nezbrinutu decu u Puli. Sve to, znači, tako nekako je konfuzno, ludo, da ja prosto mogu da zamislim šta je sve bilo u mozgu jadnog i malog deteta Denisa Pašića. Sada, taj Kjarin dolazak i Denisov u tom kvartu, svi su zapazili. Zato što odjednom su počela neka dešavanja na koja nisu navikli ostali ljudi ranije da se dešavaju. Kjara je svakog dana izvodila svog sinčića Denisa u taj parkić da bi se igrao. I ništa to ne bi bilo čudno. Međutim, ona ga pusti, ostavi ga tamo kod nekih žena kako bi vodile one računa o njemu, dok se igra recimo sa njihovom decom, a ona bi otišla tamo na neke klupe gde sede neki penzioneri i onda bi im se udvarala. Sela bi onako između njih i onda bi
pričala razne glupe priče, smejala se i svašta nešto pričala putem telefona, pravila je neke selfije sa njima i raznorazne gluposti. Prosto da čovek ne poveruje. A ponekad je Denisa znala da čuva i njena prijateljica iz doma. To je ona devojčica od 14 godina, Marijana. I ona je jednom napravila pravi skandal. Dok je čuvala malog Denisa, dovela je i svog 10 godina starijeg dečka i sa njim je vodila ljubav na očigled preneraženih ljudi koji su tu bili i igrali se sa decom, koji su izveli svoju decu u park. To je bio šok, da budem iskren, to je šok i za neke američke krimi filmove kada se vidi takva scena, a zamislite to da vidite uživo u nekom gradu koji je tu u našem okruženju. Duše, ovo se dešava u turističkoj Puli, ali ja verujem da oni nisu navikli na takve događaje i da tako nešto su prvi put videli u svom životu. Građani su zbog ovoga zvali i policiju i policija je došla. Mlada Marijana, koja je bila u hraniteljskoj porodici, pobegla je od svojih staratelja. Oni su prijavili njen nestanak. Ona je registrovana u policiji da se traži. I sada, odjednom, ona je u parku i to vodi ljubav sa 10 godina starijim muškarcem. To je, znači, i krivično delo pedofilije. Šta je konkretno policija preduzela po ovom pitanju ili nije, a zašto nije, to je sada neka druga priča. Ali, ako je taj mladić zaista bio 10 godina stariji od Marijane, koja u tom trenutku ima 14 godina, to je pedofilija 1/1. To nema šta sada da se priča da li je to ovako ili onako. Po zakonu to je tako. Šta se dalje dešava? U tom istom parku odjednom se pojavljuju i neki sumnjivi likovi, za koje se sumnja da prodaju raznorazne nedozvoljene supstance. Oni dolaze tu da bi bili sa Kijarom, da bi se videli, da bi preko nje upoznali neke njene navodne prijateljice i kako bi ugovorili neke žurke. Da li je to neko od komšija isto prijavljivao pulskoj policiji ili ne, ja to sada ne znam, ali je jedno sigurno, Kijara nije bila bezbednosno interesantna operativcima policije iz Pule. Jer da jeste, sigurno bi je uhapsili. Ako ništa drugo, zbog podvođenja maloletnica koje su pobegle iz doma. I zato je predviđena određena zatvorska kazna. A dete bi bilo zbrinuto u nekom domu ili dato u hraniteljsku porodicu. Sada što jedna od tih devojčica koje imaju po 14 godina tvrdi da su i ona i Marijana silovane u tim hraniteljskim porodicama i da su one zbog toga bežale kod Kijare, to je već isto za operativu policije grada Pule i da li je policija nešto radila po tom pitanju i da li je ispitala da li je to zaista tako ili je to izmišljena priča, ja to sada ne znam. Ali to je isto jako potresna priča, jer kada se na sudu kaže nešto tako potresno od strane jedne devojčice koja ima samo 14 godina, to bi trebalo da ima veliki odjek u javnosti. I naravno, svašta se tu dešavalo. Denis je pokušavao da se privikne na novonastalu situaciju i kako njegova baka Rita kaže, dečko je napredovao u svakom pogledu. Čak je i dobio nekoliko kilograma. Izgledao je kao puslica, tako je bar govorila baka. Naravno, oni su ponekad slikali Denisa, poslali bi i fotografije srećnog deteta za Bosnu,
porodici Pašić da oni ne brinu, nego da znaju kako je dete u Puli srećno, da ima lepog društva, da se o njemu brinu, da jednostavno dete ne oskudeva ni u čemu. I došao je i april mesec, kada je Denis trebao da napuni 3 godine. Naravno, organizovali su mu i rođendan. Tu je došla baka, došla je i njegova starija polusestra, napravili su tortu, kupili su poklone, počeli su da pevaju rođendansku pesmu Denisu u čast i za zdravlje i Denis se prenerazio. To je po izjavi bake Rite. Stavio je ruke na uši i počeo je da plače. Zato što on u stvari i nije znao šta je to rođendan, nije znao zašto on sad treba da duva u neke upaljene svećice i apsolutno mu nije bilo jasno zašto ga vuku za uši i zašto mu daju poklone. On je to prvi put doživeo. Možete da zamislite jadno dete. Kada je rođendanska torta je za njega bila stres i šok. O čemu mi pričamo? Ako taj Denis nije bio interesantno biće za socijalnu službu bilo kog grada, onda ja ne znam šta je interesantno za radnike socijalne službe. Leteći tanjir možda. Prosto ne mogu da verujem. I taj rođendan je prošao kako je prošao, baka je bila šokirana, rekla je Kjari da mora mnogo više da se radi sa detetom, ali da se nada kada dete krene navodno u taj vrtić, da će se ono vrlo brzo socijalizovati sa ostalom dečicom i da će postati dečkić kao i svaka druga deca. Naravno, Kjara je govorila, mama nemoj da brineš, on u parku je svakog dana sa decom, tamo se druži sa njima, on zna da se igra, brzo se uklapa i brzo sklapa nova poznanstva. Naravno, majka Rita sve to nije verovala, držala je to sa nekom dozom sumnje, ali rekla je daj Bože da je tako. Posebno nije znala da se u tom parku, gde, kako kaže njena ćerka Kjara, odigravaju lepe igre između dece, majka Rita nije znala da je i njena ćerka tamo popularna i da su svi počeli da je zovu Lepa Brena. Sada, zašto? Ja to zaista ne znam, ali kad god bi je videli ljudi, znači tu u parku koji čuvaju dečicu, oni bi rekli evo Lepe Brene. I sada možete da zamislite scenu. Pojavljuje se jedna žena, Kjara, koju svi zovu, znači, umetničkim imenom. Svakog dana je viđaju, jer zapravo ona ništa i ne radi, po ceo dan sedi tu u parku, u stvari ona možda i radi, ali je po ceo dan tu u parku, sedi sa nekim ljudima, viđaju je svakog dana, non stop je tu i odjednom sada je nema 2 dana. Nema ni nje, a ni malog Denisa. I svi su zabrinuti. Šta je sad? Da li je negde otputovala? Nema naše miljenice, nema naše omiljene komšinice. Nema je i posle 2 dana ona se pojavljuje. Doterana, našminkana, na štiklama, ide ono oficirskim hodom kroz park. I naravno, žene koje su čuvale dečicu, rekle su, evo naše Brene. I naravno, gomila koja je bila u parku, vrlo ju je zainteresovano posmatrala. I dok je sada Kjara šetala parkom, tako namontirana na štiklama i našminkana, ona je non stop nešto nervozno telefonirala, gledala na sat, kao da nekog čeka i kao da taj kasni. Sad, ko je taj koji je trebao da dođe, to samo mogu i da pretpostavim. Ali nije došao, jer svi su, znači, znatiželjno očekivali ko će se pojaviti, ali taj neko se nije pojavio. I sada tog istog dana, negde oko ponoći, pažnju jedne komšinice koja je živela na 1.
spratu, tu u Akvilejskom prilazu, broj 2, zapravo je privukao jedan razgovor koji je ona onako kroz zavese čula do tančina. Zapravo to je bio razgovor između maloletne Marijane i njenog 10 godina starijeg momka Mileta. To je ono dvoje koji su imali onaj performans u parku koji sam već napomenuo. I doslovce taj razgovor je bio u stilu: ja sam to videla, ali neću to prijaviti, stajaću iza tebe, ja to neću nikome reći, nemoj da brineš, iako me pozove policija, neću o ničemu pričati. Sve je to nekako vuklo na neku sumnju da se nešto desilo i da Marijana zna, ali sada obećava svom dečku da neće nekog prijaviti. Šta ona to nije trebala da prijavi, to komšinica nije u tom trenutku znala, ali je razmišljala odmah da pozove policiju, jer je pretpostavljala da se radi o nekoj krađi u komšiluku. A u tom istom trenutku, dok se dešava ovaj razgovor, Kijara ulazi u policijsku postaju Pula i dežurnom policajcu, onako maltene nonšalantno, kao da je izgubila novčanik u gradskom prevozu sa, recimo, par kovanica u njemu, i prijavljuje da je njen sin nestao iz parka koji se nalazi u blizini njene zgrade u periodu između 18 i 19 časova i da je on tamo bio jer ga je ona odvela kako bi se igrao i da ona to radi, znači, svakog dana uobičajeno, znači odvede dete u parkić, ostavi ga tamo da se igra sa drugom decom, a onda se vrati u svoj stan i posmatra ga sa prozora kako se on igra. I ona pijucka kafu, puši cigaretu i onda posle sat vremena ode po njega. Kada je otišla oko 19 časova po sina, ona je primetila da deteta nema. Počela je da ga traži i nije ga našla. I sada je dežurnom policajcu rekla da je ona njega tražila punih 5 sati. Od 19 časova do 00 sati, zapravo do ovog trenutka kada je pristupila da prijavi njegov nestanak. Naravno, dežurni policajac je aktivirao kompletnu policiju u Puli, koja se dala u potragu za detetom, a inspektor koji je bio dežurni te večeri u policijskoj stanici sišao je da obavi i on razgovor sa Kijarom. I odmah je video da tu nešto ne štima. Zapravo, tu je bilo velikog lufta od 5 do 6 časova. To vreme se nije uklapalo. Pitao je: gospođo, pa zašto odmah niste prijavili nestanak deteta, prijavljujete posle 6 časova? Ona je odmah onako prvo malo zbunjeno, a onda rekla je: pa znate, ja sam ga tražila 6 časova, to sam i rekla vašem kolegi, išla sam po celom gradu i dozivala sam svoje dete. Policajac je rekao: dobro, ostanite vi ovde u prostorijama SUP-a, mi ćemo ići, znači, u potragu za detetom, a usput ćemo vas obaveštavati o svemu šta se dešava. Da vas ne bismo sada zvali telefonom, da li možete vi ostati ovde u prostorije, možete slobodno i zadremati u fotelji, možete popiti sokić, kafu i stojimo vam na raspolaganju. Naravno, Kijara je tražila telefon kako bi obavila razgovor sa nekim prijateljima i oni su prosto bili preneraženi, jer to u stvari nisu bili njeni prijatelji nego komšije, i bili su u šoku što ih sada zove u ponoć da bi ih pitala da li su slučajno videli njeno dete. A u 3 sata, znači u 3 ujutru, zove nekog svog prijatelja, nekog poznanika i pita ga: da li si ti uzeo Denisa?
Ovaj je rekao, ne, mislim, nisam, o čemu se radi. Ona je rekla samo onako hladno, tražimo ga, nestao je. Ispustila mu je slušalicu. Naravno, policajci su sve to posmatrali. Vreme je prolazilo i negde oko 7 časova ujutru inspektor koji je vodio ovaj slučaj pozvao je ponovo Kjaru u svoju kancelariju, obavio je s njom razgovor i rekao je, gospođo, vi nešto krijete. Budite iskreni i recite nam gde je dete. I ona je rekla, dobro, ja ću vas sada odvesti da vam pokažem gde se mali nalazi. On je zapravo u blizini stare kasarne Katarine. I policija je odmah stavila Kjaru u auto i otišli su kolima do stare kasarne Katarina i tu u luci Mandrač u jednom plićaku zapazili su jedno malo telo i bilo je upravo onako obučeno kako je Kjara i prijavila. Plava bluzica, plave trenerice, cipelice i videla se njegova plava kosica. Bilo je jutro, 7 časova i 20 minuta. Policajci koji su bili na samom licu mesta, to su zapravo isti oni momci koji su nesrećnog Denisa tražili čitave noći. I sada odjednom oni vide njegovo malo telo kako pluta u tom plićaku. Svesni su da je dete mrtvo i da je cela ona nada koju su oni imali tokom večeri dok su ga tražili zapravo u tom trenutku potonula. U to isto more na kome se beživotno telo malog Denisa lelujalo. Prilikom tih prvih sunčevih zraka izgledao je kao neka lutkica koju je odbacila neka devojčica na tom mestu. Međutim, kasnije će se ispostaviti da malog Denisa zapravo nije odbacila nikakva mala devojčica, nego zapravo njegova rođena majka. Ona koju je on voleo najviše na svetu i u koju je imao samo poverenje. Policajci su izneli njegovo maleno telo na obalu. Dežurni lekar je odmah prilikom prvog pregleda tu na obali rekao da je mali umro od gušenja, ali da se nije udavio. Sve je to rađeno uz prisustvo dežurnog tužioca. Obdukcija je naložena kako bi se utvrdio uzrok smrti i kako je do iste došlo. Pošto je telo odvezeno na obdukciju, počinje istraga kako je došlo do smrti. I po nalogu tužioca privedena su sledeća lica. Znači, privedena je majka Kjara Pašić, stara 32 godine, zatim njena maloletna prijateljica Marijana L, stara 14 godina, koja je u tom trenutku štićenica doma za maloletna lica u Puli. Takođe je priveden i njen dečko, 24 godina star, Mile Parenta, kao i dečko Kjare Pašić, Burim Ademi, star 29 godina. I prilikom ispitivanja inspektori su odmah ustanovili da Mile Parenta nema nikakve veze sa ovim zločinom. Pustili su ga odmah posle nekoliko časova istog dana, a policijsko zadržavanje do 48 časova određeno je Burimu Ademiju, a takođe je određeno i policijsko zadržavanje Kjari Pašić, kao i njenoj maloletnoj prijateljici Marijani. Ubrzo klupko počinje da se odmotava i Kjara je faktički sve ispričala. Kjara opisuje znači do detalja kako su trogodišnjem Denisu dale gomilu lekova za spavanje uz alkohol. Dete je bilo nekoliko sati u komi i posle te kome kada se probudilo, majka, ako mogu tako da je nazovem, ali evo reći ću samo Kjara Pašić,
Ona je onako zbunjeno pogledala Denisa i rekla je, pa ti si još uvek živ. A Denis je onako uplašeno pogledao Kijaru pravo u oči i rekao, mama, a zašto ću ja da umrem? Zašto ne bih bio ja živ? Tu se Kijara strašno iznervirala, uhvatila je Denisa za noge, povukla ga je na kauč i faktički je sela preko njegovih nožica, a maloletnoj Marijani je naredila da uzme jastuk i da stavi Denisu preko lica, kako bi ga ugušila. I Marijana je to i uradila. Posle 10 minuta tog koprcanja koje je trajalo između trogodišnjeg Denisa i njih, nervozna Kijara je rekla, dođi i ti ga drži za noge, a ja ću uzeti jastuk. Marijana je uhvatila malog Denisa za nogice, a Kijara je svom težinom uzela jastuk i stavila Denisu na lice. To je sve držala dok je dete davalo znake života. Kada je prestao da mrda, ona je pomerila jastuk, stavila je ruku na njegove grudi kako bi videla da li je živ i rekla je, dobro je, mrtav je. Sada ćemo ga spremiti za šetnju. Zamislite šta je rekla svojoj prijateljici Marijani. Uzele su kolica u koje su stavile jedno ćebence, u to isto ćebence su umotale mrtvog Denisa i povele su ga na njegovu poslednju šetnju i odvezle su ga do stare kasarne Katarina. Ta kasarna je inače Kijari bila poznata još iz detinjstva, jer je bila napuštena i koristila je tom njenom društvu pankera i ostalih mangupa koji su tu dolazili kako bi se drogirali i vodili ljubav. Ona je tačno znala sve šta je gde šta, znala je faktički svaku stenu napamet i svaku uvalu. I odlučila je da je najbolje da se dete baci u taj plićak, da izgleda kako je navodno njega neko uzeo iz nekog razloga i kasnije tu bacio. A kolica su sakrile u jednom šipražju u dvorištu stare i napuštene kasarne. Naravno, policajci su bili u šoku. Bila je u šoku cela Pula. Niko nije mogao da veruje šta se desilo. Štampa je brujala o ovome. Bila je u šoku kompletna hrvatska javnost. I ne samo hrvatska javnost, nego i čitav region. Ne postoje novine koje nisu prenele ovaj slučaj i monstruoznost jedne, da je nazovemo, majke. O ovom događaju je obaveštena i porodica Pašić. Svi su bili u žalosti. Znači sva braća i sestre, a posebno otac Rešid. Kada mu je saopšteno telefonskim putem od strane brata da mu je sin preminuo u Puli, on se onesvestio. Odmah su zatvorski čuvari reagovali, odveli su ga da mu se ukaže hitna pomoć, da popije lekove za smirenje i on je rekao da je predosećao nešto strašno jer je danima sanjao neke ružne snove. Naravno, dao je ovlašćenje svom rođenom bratu da ide za Pulu, da preuzme telo malog Denisa i da ga donese u njihovo rodno selo kako bi ga sahranio. Procedura oko preuzimanja tela malog Denisa potrajala je 10 dana. Sve je to trebalo, znači, da se zavede, da se potpiše, da sve to bude onako kako treba, jer Denis Pašić nije bio državljanin Republike Hrvatske. I kada su sve te procedure urađene, posle 10 dana obavljena je dženaza Denisa Pašića u njihovom rodnom selu Elezovići. Na sahrani je prisustvovao i otac Rešid,
Pašić, koga je dovela zatvorska policija, jer je imao još 2 godine zatvorske kazne da izdrži, bio je prisutan, on je nosio telo svoga sina do mesta gdje treba da bude zakopano i to je delovalo baš onako vrlo potresno i svi su plakali. Na kraju se Rešid i onesvestio. Nije mogao da izdrži. Plakao je i kukao kao malo dete. Nije mogao da veruje kakva ga je zla sudbina zadesila. Javnost je bila zgranuta. Svi su bili besni i prozvali su Kjaru Pašić majkom Sotonom. Tražili su malte ne njeno spaljivanje na lomači. I sada moram reći da kompletna Pula Kjaru mrzi zbog ovog događaja, jer ne mogu da prihvate da jedna majka može da ubije svoje dete. I smatram da su građani i uopšte kompletna javnost apsolutno u pravu. Ali porodica Rojnić nikada se nije odrekla svoje Kjare. Oni i dan danas tvrde da je ona nevina osuđena, jer je, kako oni kažu, ona psihijatrijski bolesnik i da ona treba da bude u bolnici zatvorenog tipa i da bi se kad tad izlečila. Njena majka, Rita, kaže da ona ne opravdava ovo što je uradila njena ćerka, ali da tvrdi da ona to nikada ne bi uradila da nije bila bolesna. E sada, zašto nije nešto ozbiljnije preduzeto u lečenju same Kjare, a od strane porodice, ja to sada ne znam. Majka tvrdi da njena ćerka treba biti u bolnici zatvorenog tipa, a ne u zatvoru. Kako sama kaže, njena ćerka je pokušala 3 puta samo u istrazi da izvrši samoubistvo i da se ona duboko kaje za ono što je uradila svom sinu, malom Denisu. Međutim, na sudu se nije ustanovilo da je kod Kjare postojao bilo kakav oblik kajanja. Niti je postojao kod njene prijateljice, maloletne štićenice doma za nezbrinutu decu iz Pule, Marijane, koja je u tom trenutku imala 14 godina. E sada, ako je neka osoba uradila to krivično delo pri nekom stepenu neuračunljivosti, onog trenutka kada postane uračunljiva, ona će pokazati kajanje, kakvo takvo, za ono što je urađeno. Međutim, u ovom slučaju, na sudu, dok je trajalo suđenje, Kjara Pašić je izjavila da je ona 3 dana planirala kako da ubije svog sina Denisa Pašića, zato što joj je on smetao za život koji je ona planirala. Jer planirala je da ode za Makedoniju, a posle Makedonije, znači da se vrati ponovo za Pulu i da nastavi sa žurkama i sa provodima. I da se njen sin nije uklapao u te njene planove. I možete da zamislite koliko mora da bude monstruozna i bezosećajna majka koja može dati jednu ovakvu izjavu. Stvarno, Kjaru Pašić treba da bude sramota samo zbog ove izjave. A zbog onoga što je uradila, sud je odredio kaznu i doneo je presudu da je Kjara Pašić kriva za krivično delo ubistvo nad njenim sinom, 3-godišnjim Denisom Pašićem, i osuđena je na 33 godine zatvora. S tim što je navedeno da u sklopu izdržavanja kazne prve 2 godine mora da ide na psihotretman u sklopu zatvora. Najverovatnije da bi je pripremili za dalje izdržavanje i da bi shvatila ono što je uradila. Kjara je osuđena na 33 godine, uložena je žalba, međutim i drugostepenom presudom je ta presuda potvrđena i ona je upućena
u KPZ Požega, gde izdržava ovu kaznu, radi navodno u nekom vešeraju, u kolektivnoj je sobi sa 7 zatvorenica, izdržava kaznu i o njenom psihičkom stanju više ne bih da pričam. Što se tiče njene maloletne saučesnice Marijane, koja je u trenutku izvršenja imala 14 godina, ona je osuđena na 3 godine maloletnog tretmana u KPZ za maloletnike, takođe u Požegi. I ona je tamo svoju kaznu izdržala. Kako živi sada ta devojka? Da li ima savest za ono što je uradila malom Denisu ili ne? Apsolutno nemam predstave šta se s njom uopšte dešava i ne znam da li je uopšte i na slobodi. Možda je ona izvršila još neko krivično delo umeđu vremenu. Mada se nadam da se resocijalizovala i da živi sada nekim normalnim životom. U svakom slučaju, jedno krivično delo ovakvog tipa ne može, a da ne ostavi posledicu na onog koga je izvršio. I to stvarno čovek treba da bude apsolutno van sebe, da ne shvati da je ubio jedno stvorenje koje je imalo samo 3 godine. I to na takav brutalan i monstruozni način. Otac Rešid Pašić nikad se nije oporavio od gubitka svog sina jedinca. I nikada to nije prihvatio da je to istina. On, kako i sam kaže, ne želi da komentariše visinu kazne koja je izrečena njegovoj bivšoj supruzi za ubistvo njihovog sina, ali kaže da i dan danas ne mrzi svoju bivšu suprugu Kjaru i da je on nju uvek i voleo i da je njihov sin Denis zapravo bio sin koji je bio željen i sin iz ljubavi. Ja prosto malo i njega ne mogu da shvatim, ali generalno to je njegovo mišljenje. Takođe kaže da ima vrlo čestu potrebu da se čuje sa svojom bivšom taštom, Kjarinom majkom Ritom, da je pozove telefonom i da pričaju. Kaže, pričamo o svemu, samo ne pričamo o krivičnom delu koje je izvršila Kjara. Ja sada prosto ne znam o čemu onda oni mogu da pričaju uopšte. Ali kako sam pročitao u jednim novinama, Kjarina majka Rita, koja se nikada nije odrekla svoje ćerke, kao što sam rekao, rekla je da ipak Rešida ne može da doživi kao svog zeta, da je to sve prošlo, da je ona jako tužna zbog onoga što se desilo i da ona misli da greška nije samo do njene ćerke Kjare, već do kompletnih institucija koje navodno nisu radile svoj posao, ne samo u Puli, već i u Velikoj Kladuši, u Bosni. I takođe je poručila svom zetu Rešidu da on nema šta da traži dolaskom kod nje, u smislu dolaska u goste, jer ona njega više ne doživljava kao svog zeta. To je bar njena izjava. Naravno, Rešid živi sa svojim uspomenama na malog Denisa i normalno je, pamtit će ga do kraja života i nikad ga neće prežaliti. Ovaj događaj je zaista potresan i ne sme nikada biti zaboravljen. Denis Pašić treba da bude pouka svim institucijama i svim socijalnim službama da svako radi svoj posao. Jer Denis Pašić nije ubijen za 2 ili 3 dana, još manje za 2 ili 3 sata. Ovo dete je ubijano pune 3 godine. Malte ne od trenutka kada je udahnulo vazduh života
u porodilištu gde je rođeno, počela je njegova smrt. Zato što ga je njegova majka mrzela najviše na svetu, a to niko nije mogao da prepozna. I zato institucije treba ozbiljno da shvate kada im neko prijavi u policiji da je njegova supruga, zapravo majka njegovog deteta, izgrizla bez razloga i pretukla njihovo dete dok je sa komšijom vodila ljubav. Da su tada preduzeli neku službenu radnju, možda bi Denis Pašić bio živ. Doduše, najverovatnije u nekom domu, ali bi bio živ. Zato što smatram da niko nema prava da jednom detetu oduzme život. Bez obzira da li je to majka, otac, komšija ili bilo ko. Deca su rođena da bi bila budućnost ovog sveta i tako i treba da bude. I sve institucije treba da budu u službi zaštite dece, jer su oni najnemoćniji i najranjiviji u našem okruženju. I zato stop nasilju nad decom. Ja o ovom događaju više nemam maltene ništa da kažem. A vi, dragi prijatelji, ono što imate, stavite u vaše komentare. I voleo bih da čujem da li je za vas ovde zatajio sistem ili je ovo zaista majka zvana Sotona, kako su je prozvali hrvatski mediji. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.